Poskupljenje električne energije odobrila je krajem jula Agencija za energetiku na zahtev Elektroprivrede Srbije. Prosečna cena električne energije za kupce koji imaju pravo na garantovano snabdevanje po regulisanim cenama bez poreza i taksi od juče je 8.144 dinara po kilovat času. Pitali smo građane šta oni misle o poskupljenju. Mene pogađa najminimalnije poskupljenje bilo čega. S obzirom da minimalac je dalje 35.000, da cene skaču iz dana u dan, ne znam koliko će građani Srbije izdržati još ovako. Skupa struja? Nije skupa, no preskupa. Preskupa, ali nije to naše pitanje, to piti se drugi, a to je preterano za nas, sa našim platama, kakve imamo penzije i plate, to je preskupa. Bez obzira na poskupljenje, bez struje se ne može, kažu građani. Mi smo i teže stvari preživljavali, pa ćemo i ovo valjda. Bez toga se ne može. Struja nek poskupi koliko god hoće. Samo neke ime. Prema rečima stručnjaka, najveći problem je što kupovna moć građana ne raste sa cenama. Imamo veliko povećanje cijena, naravno ono je uzrokovano i objektivno je da se ono dešava nakon onolike krize sa COVID-om, pa je li posljedicama sukoba u Ukrajini i tako dalje, ali kupovna moć građana i dalje ostaje niska, odnosno kaska za tom inflacijom i tim povećanjem cijena. Tako da to za jedno domaćinstvo znači dozu zabrinutosti, ajde da kažemo, možda moment da se racionalnije uđe, dakle, u zimu, ko god može, dakle, da uštedi, jeli, da to čini, kolektivno bismo trebali da štedimo električnu energiju. Stručnjaci kažu da je pred nama težak period i da svako od nas može dati svoj doprinos u štednji električne energije. Za Kurir televiziju, Emir Ličina.